Pa naravno, očekujemo 3 boda, očekujemo pobedu, ali jedino merilo teren. Tabela je takva kako jeste, prvi smo svi do nas 2 boda, ali teren jedino merilo. Ovom prilikom pozivamo što više navijača da dođe da nas podrži i da nastavimo ovaj naš već kontinuitet nekih pobeda. Pa, mislim da nema recepta, mislim da smo svi ekipa, kako prošli komentator na prošloj utakmici rekao, ginemo jedan za drugog, klizamo na svaku loptu, borimo se jedan za drugog, dobri smo drugari, prijatelji, atmosfera je dobra. Mislim da je to jedini recept. Teren je merilo i to je to.